Zdravo, dragi moji! Ne moram da vam pričam koliko je riba zdrava, jer svi to znamo. Mi jako volimo i rečnu i morsku ribu, tako da je uvek rado pripremam. Ovo je oslić kojeg sam pekla u rerni, veoma je jednostavno i brzo. Nikada ne pržim ribu, uvek je pečem u rerni i izuzetno je ukusna. Krompir salata upotpunjuje ovaj jednostavan i klasičan ručak. Biće nam potrebno od sastojaka krompir, količina po želji, jedan crni luk, limunov sok i ulje, to je za krompir salatu. A ovde imamo oslić, kukuruzno brašno, belo brašno, aleva paprika, slatka i so. Krompir sam stavila da se kuva za salatu. Ribu sam posolila da malo odstoji i povuče ukus. Krompir je ovde već kuvan. Dodala sam seckani crni luk. Posolila sam po ukusu. Prelila uljem. Krompir salatu uvek pravim sa limunovim sokom, zato što mi je tako prijatnijeg ukusa zbog limuna. Sir će mi nekako mnogo odudara od ove kombinacije, pa mi se baš nešto i ne dopada. Limun je fenomenalan. Salatu ću ostaviti sa strane da se krompir hladi i upije ukuse. Ovde je pomešano kukuruzno brašno, belo brašno i slatka aleva paprika. Svaki komad ribe valjam u to brašno i ređam na pek papir. Njega sam malo premazala uljem. Rerna se greje na 200 stepeni umeđu vremenu. I kada složim svaki komad ribe, vrlo malo ulja ću iskoristiti da prelijem tako svako parče ribe i bukvalno to je sve od ulja što sam koristila. Posle 15-20 minuta pečenja svaki komad ribe okrećem i vraćam u rernu da se dopeče i lepo porumeni. Evo to ovako izgleda. Divne zlatne boje, fantastičnog ukusa. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu i druženju sa mnom. Zapratite i moj Instagram profil mandicanja73. Pozdrav!